Svetom Toliću, kako se radi ovaj park? Mi smo u različitim pozicijama razgovarali sa vama, sve sa ciljem da se u pozadini vidi ono što se radi. Sad smo stigli, ja bih rekao, do finala, radi se ova glavna staza, evo je u pozadini, pa da od nje počnemo. Danas je 10. august. Da, posle one polemike oko toga koji materijal treba da bude, najzad se donela odluka da to ipak bude ovaj peščar. Evo su stigle te ploče, danas smo krenuli da radimo, pretpostavljam da ste snimili. Jesu. Nije to, ajde, ako smem da kažem, tako loše kao što sam ja mislio da će biti. Ploče su poprilično kvalitetne, onako su ujednačenih dimenzija, pre svega ujednačene debljine, i mislim da će na kraju ipak to izgledati lepo. Naša je sada da to postavimo, danas smo krenuli. Dakle, ne znam koliko će to brzo ići, vidjet ćemo za neki dan kako to napreduje, ali je namera da to bude što pre. Radnici su tu, vreme nam ide ili ne ide na ruku, nema kiše, ali je previše toplo, ali dakle, radimo to u narednih 20-ak dana sigurno, i kad bi mogli da do slave stignemo bar jedan deo da se to vidi do dana grada. Ali je, eto, to posao koji nas očekuje. Potpisali smo ugovor za izradu klupa i kantica. Koliko koštaju ove ploče? 2.550.000 ili 60.000, dakle oko 2.500.000. 1.300.000 su klupe i kante. Trebalo bi da već ovih dana budu probni oni uzorci, pa da se od strane direkciji nadzora odobri dalja izrada, i verujem da će to biti za nekih 15 dana. 28 ih je valjda bilo, ili 32, sada 28 svetiljki, a ovo je valjda 32, ali 30-ak, radi se o 30-ak lupa, i to bi, eto, kažem, za 15-20 dana trebali takođe da postavljamo, i da već ovde stvar privodimo kraju. I da čekamo jabučila. U aprilu će se vratiti već popularni Zoran Mojsilov. Što kažu građevinci, još jedna pozicija vam je ostala, to je ova zidina rimska iz. Da, još jedna pozicija ili opozicija, ali ja sam mislio da će to biti brže. Eto, malo se i to oteglo. Bilo je priča da će to biti mnogo niži iznos sredstava, mnogo manje para. Sada se to nešto povećalo na jednu pristojnu svotu od skoro 3,5, čak možda i preko 3,5 miliona, ali da o tome sad ne govorimo. Moramo napraviti još jedan sastanak da vidimo šta će se s tim dešavati. A šta, toliko bi koštao nabavka kamena? Nabavka kamena i radovi na tom zidanju. Meni se čini da je to mnogo, aj sad, kažem, da ne otvaramo tu temu zbog javnosti, možda će to nešto promeni, ali je namera da to definišemo što pre i da vidimo da li će se to raditi, neće, odustaje se, zakrpava se, ostaje ovako ili već šta dalje. Da tu stanemo, ne bi ja otvarao za sad tu temu. Bitno, u ovom trenutku se ne radi, čekamo taj dogovor. Ono što je takođe bitno, park se održava, tu i tamo ponekada se gazi, obišao sam i kanal, voda teče, čista je, tako da i taj deo je urađen, ja bih rekao, neočekivano s obzirom na decenije koje su prošle. Kanal izgleda dobro, mi smo najavili i rekli da ćemo to pratiti, možda ćemo u narednih 10-15 dana opet ispustiti vodu da vidimo da li se to zamuljilo, koliko da uradimo to neko prvo pranje, i možda u tih 15-20 dana, narednih mesec dana, probamo da ono što smo govorili, da dodamo još jednu količinu vode, da odemo od te kaptaže na Kostorskoj reci, da vidimo da li može još jedne ili dve cevi da se postave, i da probamo da povećamo dotok vode, da protok bude još jači. Vidjet ćemo, eto, to kad uradimo, onda ćemo da ljudima kažemo. To je za sad razmišljanje, trenutno na tome ne radimo, ali svakako ćemo, kažemo, narednih verovatno 30-ak dana probati i to, da protok bude jači i da tu bude završena priča. Neka to bude aktuelna priča za danas, za neki dan ćemo sa vama na vašar.
Da, vašar, ono samo priprema kratko. Što bi mogli sad da kažemo, to da. Je da, da ćemo uskoro kantice, govorili smo onim kanticama na Keju, 60-70 treba da se tamo montira. Pitaju me ljudi kad će biti. Jeste, 50 je već završeno, mislim da ćemo ovih dana krenuti da ih postavljamo u tom gornjem delu i dole gde fali ono što smo pričali o polomljenim, o vandalizmu. Dakle, i to ćemo vrlo brzo raditi. U ponedjeljak će biti nadzorni odbor koji treba da donese sve te odluke oko vašara. Mi smo već poslali puno dopisa i MUP-u i elektrodistribuciji i određenim inspekcijama i tako dalje. Sve je to već poznata procedura. Da bismo tokom već od srede počeli gore košenje, a od narednog ponedjeljka montiranje svih onih pre svega trafostanici i svih onih malih ovih trafoa, da bismo do 22. ili 3. upustili struju, jer otprilike ljudi koji prodaju na vašim saradnjama tih dana dolaze posle onog belopalanačkog vašara. Dakle, to ide svojim tokom i mislim da će biti u redu. Interesovanja i dalje postoji pristojno i mislim da će vašar biti dobro. Upalili ste svetiljke u školi Dušan Radović? Da, upalili smo, vi ste to stavili na portal, ja nisam išao da vidim, nisam imao vremena, možda treba još nešto doraditi, ali bitno da je ta glavna prva faza krenula, ovo su sad još možda neka doterivanja ili još neki reflektor što je najlakše. Hvala. To smo obećanje ispunili i zadovoljno. Deca se raduje. Da. Hvala puno.